Dobrodošli u moj YouTube kanal, ovo je... Dobrodošli na moj YouTube kanal, dobrodošli u pitanje i odgovore. Ima ih puno, pa smo morali ovaj dan da presečemo u nekoliko vlogova, pošto ima baš dosta pitanja, ima stvarno raznih interesantnih pitanja. Hvala vam puno što ste subscribe-ovani, hvala vam puno što pratite ono što radim. Mnogo mi je veliki kompliment što danas već srećem jedan ogroman broj ljudi na ulici koji su u fazonu, jo, molim te, vlogaj više, baš si super. Nisam ošto očekivala tu reakciju, moram da priznam, nisam očekivala ni da ću ovoliko to da radim, ali eto, prosto okolnosti su takve da moram i ovo da radim, jer sad sam već dobila i potrebu da pričam sa vama o svemu. Svima onima koji su ovde zato što bi da mi objasne kako ja nisam youtuberka i kako je glupo da budem youtuberka, hvala vam puno na savjetima, zaista držite se vi svojih života i onoga što vama najbolje ide. Ja sam youtuberka od sekunde kada se moj prvi spot pojavio na YouTube-u, a ima tome dosta godina. I na kraju krajeva YouTube nije rezervisan samo za ljude koji... prostače, koji igraju igrice, koji otvaraju šampone i nove tašne. YouTube je rezervisan za neke ljude koji imaju nešto da vam kažu. Svima vama koji ne želite ništa da čujete i koji vas koje to ne zanima, apsolutno ste ok da palite odavde. Ajde da počnemo. Miljana Dubovac, fali mi jedna goca kad padnem duhom. Zanima me šta misliš o samopouzdanju i uticaju roditelja na isto. Takođe i da misliš i da li misliš da je sve u našim glavama i da li čovjek može baš sve sam da prevaziće? Hvala vam napred. Ajde, šta mislimo o samopouzdanju i uticaju roditelja? Mislim da su roditelji glavni faktor koji vas oblikuje u jednom periodu prvo do treće godine, a posle toga do puberteta i u adolescenciji. U adolescenciji već ima možda više uticaja okolina i to sa kim se družite. U principu mislim da roditelji čak iz najbolje namere umeju nekad da nam naprave osjećaj da nismo dovoljno dobri, da nismo, naročito roditelji koji smatraju da je jedini pravi način vaspitanja ono drilovanje klasično, gde se kao uskraćuje ljubav, jer kao ljubav nas razmazi previše, ne, samo te tera, samo te baca nas na hiljadu nekih aktivnosti, moraš da budeš najbolji u sviranju klavira, moraš da budeš najbolji u recitovanju, i onda stalno imaš utisak da nešto oni očekuju od tebe. U psihologiji se to zove premoćni roditelj. I takvi premoćni roditelji u nama stvaraju jednog unutrašnjeg roditelja, znači, koji nikad nije dovoljno siguran u sebe, uvek ima potrebu da zadovolji tuđe mišljenje, nema dovoljno, izuzetno je disciplinovan i vredan, ali je bazično izuzetno nesiguran, tako da mislim da bi roditelji kada ulaze u roditeljstvo, nije loše da se malo posavetuju sa nekim. Ne mislim ni da psihijatri i psiholozi treba da nam vaspitavaju decu, jer ovo sada u što se pretvorilo naš školski sistem i sistem vaspitavanja dece u školama i vrtićima je obesmislilo sve, ono kao deca su uvek u pravu i roditelji su uvek u pravu bez obzira na to, mislim, znam šta pričam jer mi majka radila u vrtiću, odnosno u jaslicama. Tako da mislim da roditelji bi trebalo da više vode u tome računa. Nekad možete čak iz nekog, kako bih rekla, iz milošte, da kažete, joj, kako si klempavica jedna, vidi, i da nabiješ detetu kompleks do kraja života. Tako da, eto, mislim da treba biti pažljiv. Jer, objektivno, kada postanete roditelji, niko vam ne da priručnik koji kaže, e, sad postupaš po ovome i to je to. Svi mislimo da kada dobijemo dete, da nekako nagonski i prirodno dođe to kako treba da vaspitavamo decu, što nije istina, nema veze sa životom. Često pravimo greške iz najboljih namera. Eto, to je negde moj stav. Da li mislite da je sve u našim glavama i da li čovjek može baš sve sam da prevaziće? Naravno da je sve u našim glavama. Sve u tome kako vidite sebe i ne možemo nekad sami se da prevaziđemo. Za to služe psihijatri, psihoanalitičari, prijatelji. Na kraju krajeva sad tome služi vrlo često internet. Ima osoba koje sebi dižu samopouzdanje kroz svoje fotografije, kroz svoj rad. Mislim da nije loše posavetovati se sa nekim
ko naprosto je obučen za to da vam da neke alate kako da očistite iz sebe tog unutrašnjeg roditelja koji je pogrešno postavljen u vašem detinjstvu. Tako da, probajte, ja sam eto već 8 godina, 9, na psihoterapiji i idem jednom u dve nedelje. To je postao, mislim, Bojana je postala naš deo porodice i naša ćerka sad ide kod nje kad ima potrebu da, kad ima neke nedoumice vezane za drugarice, vezanu za školu, za nas, kad je mi nerviramo, pa što, mislim, vrlo često Radomir i ja idemo zajedno, pa onda ide on sam, pa idem ja sama, tako da nije uopšte loše, samo morate naći ti dobro psihoanalitičara odmah da se razumemo i taj može da vas unakazi za sve pare. Bojana M, dobro. Goco, mnogo si super, hvala. Ja volim da te gledam i slušam, super si skroz, a htela sam da te zamolim da nam kažeš nešto na temu starenja, pošto je jako teško podnosim to što starim, da nas ohrabiš malo, kako se izboriti sa tim što više nismo mlade i lepe i zgodne. Molim te, reci nešto o tome, Anastasija M, izvini za pravopisne greške koje ima, ovo slatki ste, pa ja pravim greške kada govorim, ono, lapsus lingua i lapsus calami, ali ovaj, ali kad obraćam pažnju na greške u pisanju, to su greške koje se svode na to ne brini kao jedna reč ili možeš li jedna reč ili, mislim, o tome se radi. To mi malo, ipak 21. vek je, možemo makar da učimo, da se vodim računa o elementarnoj pismenosti. Starenje je potpuno prirodan proces i što se mene tiče, meni je doneo bogatstvo na sve moguće načine. Donio mi je bogatstvo duha, donao mi je bogatstvo telesno, jer sam postala svesna sebe, svog tela, svega onoga što mi moje telo pruža kao mogućnosti. Puno ulažem u sebe i dajem, puno vremena trošim na to da moje telo sporije stari, da imam duže... Da imam mnogo dugo dobru kondiciju, dosta treniram, idem redim na kozmetičke tretmane, ali opteretiti se time da sad kao starimo pa nismo više isti, pa ništa nije isto. Ništa nije isto. Mislim da je starenje, mislim, svako doba životno donosi nešto novo. Meni je nekako staranje donelo novu ženstvenost, najboljeg muškarca na svetu, da ispunjavam neke želje sebi koje ranije nisam se ni usudila da razmišljam o njima. Ne razmišljam o staranju kao nečemu negativnom. Ne vidim to kao... Mislim da ovo društvo dosta opterećeno i potpuno pogrešno usmereno na starenje, naročito kad su žene u pitanju i naročito je nedozvoljeno ženama da stare žene se nazivaju babama. Ne, u nekoliko navrata to sam videla i u komentarima ovde. Prvo, svi ćete doći u neke godine i daj Bože da imate energiju životnu i da imate takvu kondiciju kako imam ja sa svojih 45 godina. I da nemate celulit i da i dalje niste išli na ono... vidi ovog što juri Sky. Halo, vas dvoje. Ljubavni par. I daj Bože da imate energije za sve što poželite u životu. Ja vam to iskreno želim, bez obzira na to što ste sada u svojim komentarima često odvratni, često maliciozni i zlonamerni, ali vam zaista želim da vam starost donese nešto bolje. Meni je moja starenje donela nešto bolje. Ja i dalje ne mislim da sam stara žena. I dalje mogu 90% tinejdžerki ono da oderem na 100 metara 100%. Pre neki dan sam imala slučaj, znaš da sam, bili smo na košutnjaku, šetali i nešto smo pričali, meni moja ćerka, ovaj koji ima 12 godina, skoro viče, jao mama, ti si dinosaurus. I kažem, ja, dobro, sam dinosaurus. Ma mislim, stvarno, ja kažem, aj sad, evo, dam ti koliko hoćeš prednosti tamo do onog drveta se trkamo, koliko hoćeš prednosti. Jao, nema šanse da me stigneš. I kažem, dam ti, evo, do onog tamo, duplo ti dam ovaj prednosti. Znači, do pola ti dam i odraću te sigurno, ovaj, bar dve dužine. Ma nema šanse. Krene ono da trči i ja krenem, ono je otrčao od mene dosta, ja sprint, pregazim je. Ovo je ono profesionalno, joj pa nešto me boja, ajde još jednom. Ajde, kažem, evo, kaži koliko hoćeš i odakle hoće da se trkam.
Onda sam je pobedila drugi put, treći put sam rekla, evo sad ću držim i tašnu i ranac preko sebe i tako ću da te pobedim. Tako da ne podcenjujete ljude koji su u nekim godinama, imajte poštovanje prema tome, naročito prema ljudima koji i dalje se trude da nešto urade od svog života i da ne podlegnu toj nekoj floskuli o starenju. Starost je lepa. Na potpuno drugi način doživljavate ljude oko sebe. Ne bih menjala ove godine nikada za 20-te, verovali ili ne. Nikada. U 20-ima sam bila čurka, čure, neviđeno. Ono, kao i svi vi uostalo, nemojte da mislite da ste prepametni u 20-im godinama. Apsolutno ne. Žaklina Mitić, pitanje za Q&A. Gocu, zanima me tvoje mišljenje o zakonu privlačenja. Kakav je tvoj stav i da li veruješ u to? Pretpostavljam da mislite na, kako zove ona, Ana, ne znam kako se zove. Da, ima ona Hrvatica što je, naš kao drži... Da. Da. Ana Bučević. Da. To je kao neki motivacioni govornik, ona kao filozofiju života, prosim. Ko kaže da su rakovi čutljivi, povučeni, žena račica, pucat sam u poznanje energije, ja sam dupla račica. Verujem u zakon o privlačenju, zato što mislim da zaista... ali ne u zakonu privlačenju na način, ja sad sedim ovdje i kažem, ne, ajde, padni mi milionče jedno sa... To nije zakon pogrešno ga ljudi, većina ljudi ga pogrešno tumači. Zakon privlačenja je suštinski koncept, bar sam ga ja tako razumela i tako ga primenjujem u životu, i sledeći. Prvo, ne počinjite u životu ništa iz negacije. Šta to znači? Samo da ne upoznam opet nekog idiota. 100% ćete opet upoznati idiota. Zato što su negativne misli i generalno ta neka lošija energija, negacija je uvek jača, energetski jača od pozitivne. Znači, idete sa tim da kažete ovako, Bože, nadam se da ću upoznati nekog baš divnog momka koji će biti po mojoj meri. I onda zamišljate tog nekog, kažete, stvarno, volila bi da bude takav i takav, ja zaslužujem takvog momka. Ili takvog muža, ili takvog poslovnog saradnika, šta god. Ali na tome mora da se radi. Znači, morate da naučite da prepoznate kad vam neko dođe na put. Zakon privlačnosti prosto nije samo prizivanje. Zakon privlačnosti je život po tom principu. Po tom principu da osjećate sve što vas okružuje i da želite dobro i drugima, jer samo tako će se vratiti dobro i vama. To je zakon privlačnosti. Zakon privlačnosti ne može da funkcioniše na način da vi sada mrzite ceo svet, da ste loš kolega, podmećete nogu tamo prijateljici na poslu, imate neke ono maliciozne i grozne misli prema svakome, ali očekujete da vam bude jako dobro. To ne funkcioniše tako. Meni je život izuzetno lep, imam i problema, ali ih se sa njima nosim na način da ih posmatram kao... izazov. Kao izazov, ali ne, znaš kako posmatram probleme? Kao kad ideš autoputem u ovoj traci i tebi dolaze neki automobili u suprotnoj traci. I da, svaki od njih bi mogao u svakom trenutku da skrene, da mu nešto pukne, da... Da, pa ne, može na autoput, šta, oni da se izove... Pa može da probije bankinu, mislim, je li tako? Na mom jednom kolegi se desilo da je vozio na autoputu za Novi Sad, da mu je pao sa mosta, na onom, kako se zove, onom, Boža bi daj, je li tako? Bože Nikolić je čovjek vozio autoputem i pao mu je auto sa nadvožnjaka, mislim, i ubio ga na autoputu. Znači, ako imate takve misli da u svakom trenutku se plašite i... To je onda logično da možda vam se desi. Prema tome ja na probleme gledam kao to udes koji se desio sa one strane, čekaj da zastanem, da vidim da li mogu da pomognem, da rešim, ako ne mogu, daj da pozovem makar policiju, neko će da reši. Mislim, hoću da kažem, problemi su paralelan svet sa nama, ako ih tako posmatrate. Ne treba od njih bežati, ne treba ih trpati pod tepih, ali svakako im ne treba dozvoliti da nas obuzmu i da budu sve o čemu samo mi razmišljamo. Na kraju krajeva sve će se rešiti onako kako mora biti. Tako je moja neka životna filozofija. Kaže ovako, da, Sabina. Divna si, realna i koliko obična, toliko i svoja. Samo niti onaj komentar za Brenu trebao, baš je nekako fuj. Uopšte nije bio upućen Breni.
Suština je bila Twitterem, oni su mene pozvali da ja da mi čitaju komentare sa Twittera. Suština je bila da je meni neki mamlas pokušao da uvredi time što me povezu sa Lepom Brenom i uporedio sa njom. Nas dve uopšte nismo za poređenje, ljudi. Ona je giga mega zvezda, stara jugoslovenska žena koja traje otprilike koliko ja imam godina. Ja nisam to rekla zato što je on mene uvredio, nego sam mu rekla da jede govna zato što je pokušao da me uvredi na taj način i nije uspeo. Samo je mu je odvratan taj pokušaj, bedan i jadan i zato neka se najede sit što se mene tiče. Nemam nikakav problem sa Brenom. Brenu izuzetno volim i poštujem, ona žena koja je nam oblikovala naša detinjstva, ja mislim, na vrlo jedan pristojni lep način se bavila nekom popularnom folk muzikom u tom trenutku, koja nikad nije bila banalna, nikad nije bila jeftina, nikad nije bila vulgarna. I danas kad sam radila s njom spot, toliko mi je bilo prijatno s njom da sarađujem. Žao mi ako ste to tako shvatili ili ja nisam bila dovoljno jasna. Nikada to nije bilo upućeno Breni. Bilo upućeno idiotu koji je, ne znam iz kog razloga, upotrebio Brenu u pokušaju da me uvredi. Druže, nisi uspeo, kako da ti kažem. Prvo, nas dve, mislim, volela bih da budem kao Brena. Znaš, to je stvarno, prvo to je kompliment, nije uopšte uvreda. Znači, mnogo ti je jadan pokušaj. Tako da, mi je žao, ako ste to tako razumeli, zaista mi to nije bila namera. Eto, to je to. Ali da, u pravu ste, može tako da izgleda, jer ja nisam bila dorečena, naprosto nisam žela to da objašnjavam. Meni je bilo jasno, pa sam kontala da je svima jasno. Eto. Kaže Arwen Andu. Arwen, to je ona vilenjakinja iz... Andu, znači... Kaže, da me kreše lik koji se zove Radomir, ne bi iz kući izlazila od crmote. Čero, da tebe bilo ko kreše, ti ne bi pisala ovakav komentar. Da se razumijem. Ako si čera, da. Da li si čera uopšte, da, moguće. Moguće je da si neki ovaj dečkić. Legolas. Prvo, da. Mislim, evo, pusti nama, normalnim ženama, sve Radomire i Milisave i Milorade i Miroslave i Zorane ovog sveta koji su normalni i fini, a tebi puštamo ove Françoise i, mislim, Jackie i kako god hoćeš, stvarno nemam ništa protiv. Gluplje nešto dugo nisam čula. Znaš, zamisli koliko moraš da si primitivan, da imaš predrasudu o tome kako se neko zove. Ona kad se upozna, odmah zna da li će da je kreće. Da, ona, da, znači ti imaš... Da, prvo ime, predigra pa kreće. Da, prvo ime, prezime, a onda možeš da ga pristaviš. CV primamo. Jo, brate. Teška bolest. Teška bolest, mislim... Ovo, da, ali ovo je čak i simpatično koliko je glupavo. Moram da ti priznam da si pobednik ovog dana. Evo, ako, mislim, vjerojatno ni u čemu u životu nisi pobedila do sada, ali evo ovdje si pobedila. Bravo. Evo, standing ovations. Goco, priča nam šta misliš od drugoj. Nadam se da je od drugoj greška u pisanju. O drugoj može da se kaže, prebiću te. Piše Knez Fikol. Što god. O drugoj postavi tapa, šta si tada mislila i osjećala? Mislim, sigurno sam da kao osoba koja je operisana od malograđanskih mana nisi bila zavidna, ali me zanima. Nisam mislila ništa loše. Ja sam otišla iz tapa 99. godine, nešto malo pred bombardovanje Srbije. Mislim, tako negde u februaru, martu. Jer naprosto više nisam osjećala da tu pripadam, nije mi bilo prijatno i finansijski već nije to funkcionisalo kako treba. I bila sam u fazonu, ok, ili ću sada završim fakultet koji sam započela i da radim u struci, jer ovo više ne mogu. Ili ću početi nešto drugo. I kada sam dala otkaz tapu i rekla, ja, ljudi, ne mogu sa 25 godina da razmišljam da li imam dovoljno para da idem da sredim zube, onda sam... Slučajno je, do mene su došle neke pesme i sve se tako nekako desilo da sam ja zapravo ostala u muzici, na nesreću mnogih. Ja na moju veliku sreću, pošto izuzetno volim muziku. Oni su pravili neke tako ironične i sarkastične pesme na jedno od njih je Plava, gde ima deo i naravno Goca. Ja se nisam ljutila, moram to da priznam. Uopšte mi nije to bilo za ljutnju, jer nekako razumela sam njihovu potrebu možda da me malo bocnu, to mi je ljudski potpuno, jer su se osjećali ostavljenima, možda izdanima, ne znam, kako god.
to mi čak bila super reklama. Ja sam na to tako stvarno gledala. I evo i danas kada pevamo tu pesmu, ovaj, ja se ludo zabavljam, pošto mi kao TAP smo i dalje prijatelji kućni pre svega, odrasli smo zajedno, ja ih beskrajno mnogo volim, svo četvoro. Ovaj, i dan danas kada se... I dan danas kada se okupimo, otvoreno možemo da pričamo o tome sa ove distance. Tada je već bio malo i ego, malo smo bili ono egoistični klinci, što je prirodno i normalno, ali sada smo već potpuno opušteni, već se sprdamo na taj račun. Tako da nisam imala problem sa tim, zaista. Mislila sam čak da mi čine uslugu. Snežana Stefanović, ova je ona što traži seks, jel? Kaže, ima ovde nekih što bi voli da snimiš seks sa Rašom, hajde samo otvoreno bez blama. Moram da priznam da me muž već dugo nagovara. Samo svetlo potrebno. Ali ne za potrebe ovaj vlogova i estrade, nego prosto on smatra da sam ja zapravo idealna porno glumica, ne znam iz kog razloga, valjda se njemu toliko dobro, pa je on u fazonu, ti si rank 1, tako imaš lepa stopala, pa si tako, sva si tako upakovana. Ovaj, njemu bi to baš bilo cool da mi smo negde subscriberi na Pornhub, ali ja sam u fazonu, brate, ne mogu još i to da postizavam. Da nije on snežan. Kako? Da nije on snežan. Možda jeste. evo kad smo već na tu temu, dobro da smo je dotakli, mislim, vidim da ste sarkastični, ovaj, neka ste, nemam ništa protiv, ali nisam nikada imala tu potrebu da to radim, nekako mi to... Ja se... bavim intimnim odnosima, imam intimne odnose radi sebe i svog zadovoljstva, nikako radi toga da to kasnije gledam. Ne, uopšte ne. Svi smo mi sevka. Da, svi smo mi sevka. Pa ne znam, ja nisam nikad imala, stvarno nisam nikad imala tu potrebu. Baš nisam. Nisam voajer na taj način. Volim... To ste egzibicionista. Kako? Egzibicionista. Da, jesam egzibicionista, ali nisam voajer. A to mi znate? Voajerizam nije egzibicionizam baš klasičan. Pa ne, nije. Da. Ja nisam voajer, ne volim ni drugi da gledam kad to radim. Mislim, nisam tim koji bi sad gledao sa našu fazonu. Daj pusti ljude, bre, neke obave svoje, nemam da ih maltretiram. Nemam ništa protiv, ono da razumijem, niti sada morališem bilo kome što to radi. Prosto ja nisam imala tu potrebu, jer nekako sam previše zauzeta sobom i svojim zadovoljstvom da bi sad još razmišljala da li sam ovako ili sam onako, da li mi visi ovo ili me baš me briga. Mislim, to je trenutak kada treba budem opuštena i da budem potpuno predata i odnosno potpuno predana uživanju i nekoj odsutnosti drugoj, tako da ne gledam na to tako. Danica Lazarević. Pošto sam primetila da vodite računa o izražavanju i poštovanju pravila i gramatike i pravopisa, htela bih samo da napomenem da bi u našem jeziku trebalo koristiti konstrukcije trebalo bi da uradim nešto i trebalo je da uradim nešto. Umesto, na primjer, trebali bismo, koliko ja znam, čak i trebali bismo može da se upotrebi, nije baš najispravniji, ali može gramatički. Trebala sam nikako i trebali su to nikako, to znam. Mislila sam da je trebali bismo pravilno, ali verujem vama. Da, u pravu ste, ja nekad u brzini zaboravim, ali se zaista trudim da se ispravim što je češće moguće, jer nekako volim da se ispravno izražavam, to mi je stvar ono lepog vaspitanja, eto, i neke opšte kulture. Potpuno ste u pravu. Potkrila se par puta greška i u ovom i nekim drugim videima, pa rekao da napomenem, naravno, s dobrom namerom pozdrav. Hvala vam puno, uopšte nisam negativno shvatila i treba da mi ispravite. Ja nisam od onih koji vole da nekog ispravljaju, ali nikako ne smete ispraviti mene. Hvala vam na sugestijima, trudit ću se zaista da upotrebljavam trebalo bi i treba da na pravi način. Ako ponovo pogrešim, ispravite me slobodno. Aha, Joje, molim vas, Gocu, izbegavajte da generalizujete stvari vezane za zaradu za leba. Aha, to je ono kad sam rekla, dobro. Ne mislim ništa loše, ali ja znam iz svog primjera da to nije tako. Ja sam invalid, čekaj, nisam ja generalizovala, nisam stavila, invalidi su potpuno druga priča, imali smo već u prošlom vlogu, ja mislim, priču o invalidima. Nismo pričali o invalidima, naravno da je vama mnogo teže jer vas ljudi anatemizuju i automatski vas stavljaju u grupu koja ne može ništa, što mislim da je nepravedno i da nije ispravno, odmah da se ogradi. Kako, aha,
ja sam invalid i teško mi je da zaradim za leba, kako kažete, a opet država mi ne omogućava, ne da mogućnost da dobijem neku vrstu podrške materijalno ni fizički, pa me muž izdržava. Meni to teško pada, razumem vas potpuno, jer imam malo godine i nisam rođena kao takva i radila sam i privređivala dok mi se nije desilo što mi se desilo. Doduše, eto, omogućeno mi je trajno zdravstveno osiguranje na osnovu bolesti, ali s druge strane nisam dovoljno invalid po mišljenju komisije da bih imala pravo na pomoć takve vrste. A opet, jasno je da ne mogu da hodam ili stojim ili sedim u nekom položaju duže od 15 minuta. Niko mi nije kriv, naravno, ali verujte mi, nije uvek crno-belo, pozdrav i sve najbolje. Naravno da nije, nisam ni mislila na vaš slučaj, mislila sam na ljude zdrave, prave, koji sve što rade je da bulje u televizor i da ono hule na Boga kako im ništa u životu ne ide, a zapravo nikad ništa nisu pokušali da svog života naprave. Kod mene u kuću jednom ili dva puta nedeljno dolazi jedna divna ženica, koja je zaposlena i visoko je obrazovana, da mi pomogne oko kuće, ono, veliko spremanje. Sve ovo drugo ja održavam sama, ali nekad prosto, pošto nemam dovoljno vremena, ona dođe, Danijela dođe da nam pomogne. I ja je nikad ne zovem kućnu pomoćnicu, jer mi to nekako bez veze. Ona je prosto član naše porodice, kao i njen sin i njen muž. Ali hoću da kažem, ona je recimo gospođa, jedna divna, vredna žena, kojoj nije dovoljno njenih 35.000 dinara plate, koju teško zarađuje, ona i u noćnim smenama i tako dalje, radi u železnici tačnije. I ona mi je rekla da je bila u prilici da sedi sa jednom koleginicom koja bukvalno nema hleba da jede, ima dvoje dece koji se školuju, ali uredno puši i kupuje cigarete i za to ima da plati 200 eura mesečno, jer svi znate da to otprilike košta toliko ili 100 eura koliko god. I kad je moja Danijela ponudila da joj pomogne negde, da pođe sa njom prosto da kad je neko veliko spremanje, da podele taj honor, ona rekla, ju, ja se tebi divim, ja nikad ne bih mogla da čistim za nekim drugim. Ja o takvim ljudima pričam, verujte mi. Znači, govorim vam vrlo iskreno, ne bih imala sramotu da idem i da perem tuđe stanove i tuđe ono toalete i tuđe i da kuvam nekome i da nekoga čuvam da bih prehranila svoju porodicu ako mi se bilo šta desi. Jer to trenutno radim i u svojoj kući, ne vidim u čemu je problem. Ja o takvim ljudima govorim. I tužno je što je takvih ljudi mnogo kojima je uvek neko drugi kriv za njihovu nesreću. Vama želim svakako sve najbolje i želim vam da pronađete sebe možda u nekim ručnim radovima ili nečemu, možda ovog tipa na internetu, ne znam, možda postoji nešto što biste sjajno radili čak i sa vašim invaliditetom. I mnogo mi je žao što živimo u državi u kakvoj živimo, gde naprosto je to sve mnogo komplikovanije nego što bi smelo da bude. Jelica Živković, pitanje za Q&A. Gocu, slušajući tebe, osjećam da si moj alter ego. Osjeća se neka energija. Postali biti sledeće pitanje, nade ćeš snimiti vlog o filosofiji i veri. Evo ga, to je to pitanje na koje sam već rekla da ću snimiti ovaj poseban vlog. Da li misliš da đavo postoji ili bi ljudi činili zlo i da đavola nema? Kažu, zlo je ipak u čoveku, đavo tu ništa nije kriv. Zanima me tvoje mišljenje, veliki pozdrav. Da, slažem se sa tobom i pričat ćemo o ovome, neću zaboraviti ovo pitanje, pričat ćemo o ovome u jednom posebnom vlogu gde mislim da je to ozbiljna tema i da o tome treba ozbiljno pričati, jer priča o veri i uopšte o religiji poteže neke malo teže, kako bih rekla, neko će se možda osjećati uvređeno, neko će se osjećati kao da sam ja neki strašan nevernik, što nije istina, verujem u Boga i verujem u dobro, opšte dobro, tako da ćemo pričati o tome. Hvala puno na pitanju. Ivana Martinešić, imam pitanje, imam dete od 10 godina, devojčica je i ne znam kada joj dozvolim Instagram, kada to da uradim? Jao, što kasnije? Ako ima ikakva šansa, da, sad jedno 25, evo kaže Igor. Ne znam. Lena ima Instagram od svoje 11. godine, jer svi u njenom odeljenju imaju i svi njeni drugari se dopisuju preko Instagrama. Ali joj je zabranjeno da kači sadržaje koji nisu pristojni. Ne znam šta da vam kažem. Kad vidite da se osjeća isključeno i izopšteno iz svog društva, zato što svi imaju Instagram i svi se preko toga dopisuju, naprosto ne znam kako da se borite sa tim. Samo da ima njen šifru. Pa da, mislim, morate da kontrolišete to. I da je prosto, da imate šifru, da joj kažete možeš da imaš Instagram jednog dana ili kad već, kada odlučite za to, ali ja moram biti upućena zato što ima zloupotrebe i tako dalje. Mislim, prosto objasnite joj to na najlepši mogući način. Evo je Ana Šuša. Prosipaš neku pamet, smaraš. Naravno. Zato što glupe smara pamet. Ne može tetka u krizi srednje godine, da glumi tinejdžerku, mislim na YouTube.
A gde piše da je YouTube rezervisan samo za tinejdžere? A, ne, možda znam. Da, možda ti znaš. Ajde mi nađi, molim te, ovaj, pošto si, vidim, vrlo pametna, ajde mi, molim te, na YouTube-u, u pravilniku ovaj, YouTube-a i toga ko sme da bude na YouTube-u, samo mi nađi gde piše da, da je YouTube-ovanje rezervisano samo za tinejdžere. Hello. Znači, neverovatno. Ako ni... Alo, nisi ti boginja mudrosti, ne znam zašto pokušaš to, da, to uopšte. Pa naravno da nisam. Ko je rekao da jesu? Ali lepo što me ti tako vidiš. Sviđa mi se kako razmišljaš. Sviđa mi se kako razmišljaš. Zadovoljna sam. Simpatična si. Mislim, malo je ovo tupavo, ali si simpatična. Da se razumemo jednostavno, što vidim po rečniku i po načinu na koji pišeš da si sigurno mlađa od 20 godina. I da si možda čak i tinejdžer. Ja imam izuzetno veliko poštovanje prema vašoj generaciji. Nikad nisam bila u fazonu, ja ove nove generacije. Znaš, pa sad kao drvlje i kamenje. Ne, vi ste naša budućnost i treba budete mnogo bolji od nas u svemu. A ovo što radiš nije, ovaj, nije, nećeš biti bolja, ni u čemu, ni od koga. I nećeš biti primećena. Ako želiš da budeš primećena, budi drugačija na pozitivan način. Na negativan način uvek možeš biti drugačiji i to ti je uspeh na jedan. Ali se brzo to sve isruši. Skoro sam bila u jednoj emisiji gde jedna moja koleginica osula drvlje i kamenje današnju generaciju, kako oni, eto tako, po tim realitijima, pa svašta nešto rade, pa seks na sve strane, pa sam rekla, daj vre, Nado, nemoj pričaš, ti pljuješ po ovim novim generacijama, brate, imali ste hipi komune, ono, 70. godine, gde se nije znalo ko preko koga i ko kome pravi decu, bre, šta mi morališemo o novim klincima, ste vi normalni, ja imam veliko poštovanje prema tvojim godinama i prema tvom neznanju. Ali mislim da onda redati imaš poštovanje prema mojim godinama i prema mom znanju. Ako ništa, bar zbog toga što imam godine. Jer to iskustvo koje ja imam u svojim godinama, ti ćeš možda imati kad dođeš u moje godine. To je za neki 20 i nešto godina. Znaš, eto samo malo, popričaj sa mamom svojom, ako uopšte smeš da pričaš sa njom na tu temu i ne znam kako se obraćaš svojoj mami. Ja verovatno mogu da ti bude mama i treba da imaš poštovanje prema mojim godinama. Ne zato što zaslužuju godine poštovanje, nego zato što si ti na mom YouTube kanalu, ne ja na tvom. Kad uđeš kod nekoga u kuću, treba se ponašaš pristojno. Ako te to mama nije naučila, evo ja ću da te naučim. Ovaj YouTube kanal je moja kuća. Na njemu imam mojih spotova koji su tu već 10 godina i ti treba da znaš kako tu da se ponašaš. Kao i svi vi koji imate ovakve idiotske komentare. Vi ste u mojoj kući, ne ja u vašoj. Nisam ja došla vama na vaš YouTube kanal da vam serem po tome šta ste vi, da li ste pametni ili niste. Ne zanima me da li ste pametni ili niste. To je vaša privatna stvar. Ako ste duhoviti, da je ovo makar bilo duhovito, ja bi se ludo nasmjela, ali ti nisi čak ni duhovita. Šteta. Samo si naprosto... Pa i... Nesnađen. Ko će da nauči možda? Pa možda se i to nauči, da. Eto. Mislim, šteta je, vidim da si mlada. Radi na sebi na način da ne budeš ogorčeno malo zlo, trol mali. Jer to na kraju krajeva ni na šta ne izađe. Ono, razumeš? Moraš da radiš nešto na sebi, da budeš drugačija na neki možda drugačiji način. Ivana, dobro. Ha, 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 kameran šaptač za medalju. Ha, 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 dobro. Ko je bio šaptač? Ti ili... Obojte. Da, obojte ste šaptači, da. Slušam te od osnovne škole, volim ličnost koju poznajem ovako putem medija, videla sam vas uživo na aerodromu, top riba, svaka čast za vlogove, nema šta, a babe su naravno uvek u pravu. Samo nastavite da nas zabavljate, pozdravio za Australije. Hello, mate! Hvala, nadam se da ću jednog dana doći da vidim kengurove. Vola bih da dođem u Australiju, Australija kažu da je jedna od najhumanijih zemalja za život. Eto, vole bih te makar da je vidim. Ne moram čak ni da nastupam, ali to je na jednu... kako ono se zove? Bucket list. U mom bucket listu nalazi se odlazak u Australiju. Moj bucket list sadrži odlazak u neki mistični manastir u Kini. Obavezno Nepal. Tako, luda sam ja malo. Kao što vidite. Malo više. Malo sam više luda. Tetka, ajde, tetka. Baba, ajde, pozdravljam se vaša lična bakuta i gospođu u krizi srednje godine. Što bi rekao moj Kiza, bivši Kleove gitarista, kaže, mislim, realno, ipak je više iza tebe nego što je ispred tebe, misleći na godine.
Nadam se da nije u pravu. Želim vam sve najbolje, uživajte u životu, volite sebe i sve oko sebe i bit će vam bolje, sigurna sam. Prosto lepe stvari proizvode lepe stvari. Sve vas puno volim, subscribeujte se, postavljajte pitanja. Ako imate neke dileme koje bih ja eventualno svojim iskustvom ili životnim stavima mogla da rešim, pucajte. Pucite i kritike, nemam ništa protiv, ali budite konstruktivni, ne budite ozlojeđeni, ne pokušavajte jeftino da vređate, jer ja ne padam na te stvari, ne možete uvrediti nekoga ko vam nije blizak. Mislim, mene da bi neko uvredio, morao bi da mi bude baš blizak i da mi baš bude mnogo stalo do njega. Mislim, prosto uvreda nije nešto na što se ja palim. Na konstruktivnu kritiku ću uvek odgovoriti konstruktivno, ako smatram da ste u pravu, reću, kao što sam moj gospođa rekla, u pravu ste, jer ja sam prosto takva osoba, volim da čujem tuđe mišljenje, jer mislim da je to bogatstvo, ima ljudi koji prosto zaslužuju da im date pažnju i da čujem njihovo mišljenje. Daleko od toga da sam najpametnija na svetu, imam tako eto neko životno iskustvo, malo sam se načitala u životu, malo sam se nagrešila, malo sam uspela u životu, pa eto možda zbog toga imam nešto da vam kažem. Držite se devojke, naročito vi devojke, momci, držite se i vi, ako imate i vi da pitate nešto, osim toga za seksualno vaspitanje, mislim, pošto izgleda me muškarci jedino tako vide, pitajte, subscribe-ujte se, volim vas i vidimo se u sledećem vlogiću. Aj, ćao!